Pozdrav ljudi, šta se radi, kako ste mi danas? Nismo se čuli baš dugo, evo već je 4. april, ne, stoji 10. april je danas, šta ja pričam. Nisam snimao bukvalno od, nemam pojma, novembra ili decembra prošle godine. Ništa, ukratko da vam ispričam malo koje su novosti, šta se sve to izdešavalo umeđu vremenu i tako. Ko ste vidjeli, dobio sam, to je kupio sam napokon novi auto, tako da, evo, dalje se vozim, dalje dobro služi, već sam stavio nekih 40.000 milja, jaču 42.000-3.000 milja, napisat ću koliko je to ovdje negdje u kilometrima, nikakvih problema za sad, bukvalno samo menjam ulje i to je to. Da vas ne davim više s tim, znači šta se sad dešava? Dobio sam napokon pare od osiguranja za povrede i za sve one dane što nisam radio i napokon sam oplatio sve dugove, pošto sam bio ušao u surove dugove, nisam baš dugo radio i pre toga se ono COVID desio i tu nije bilo posla skoro godinu dana i prolazio sam kroz svakakve uspone i padove, i znači i mentalno i finansijski i tako dalje, tako da napokon se iščupo iz svega toga i napokon ono mogu malo da predahnem i da častim sebe. Šta radim ove godine? Znači, najverovatnije, to jest ne najverovatnije, upravo sad idem da pogledam nekog SUV-a, znači neku krntiju staru, tipa 2003. 4. 5. godište, zato što nemam SUV-a, nikad nisam imao. Ja imam čamac, ko što svi znate, tako da uvek kad god treba da ugacim čamac u vodu, treba sam zovem nekog i da pitam da li mogu da pozovem njihovog SUV-a ili šta već. Tako da dosta mi je više da ono zovem ljude i da pozajmljujem kola, vreme je da kupim svoj neki SUV, ali razlog tome je što hoću da kupim i novi čamac. Znači ja i žena smo gledali da kupimo novi čamac jer je ovaj moj ono stari dotrajao, mislim ono, i dalje on služi i dalje radi perfektno, ali mislim da je vreme da se to proda i da se kupi nešto novije. Gledao sam da kupim Yamahu AR210 ili kako mi to kažemo AR210, znači pogledajte, eto, kogod hoće da googla, neka googla, znači AR210 Yamaha, nov 2022. ili 23. sad vidjet ćemo. Zašto kažem 2023. zato što stavili smo naš ime na listu čekanja, verovali ne, čamaca nema nigde, Amerika se raspada što se tiče svega, znači nema delova za kola, nema ulja, nema ničeg. Tako da lista čekanja se proteže sve od 2023. godine, ali šta je tu je, mislim, stavio sam pa kad bude, kaže on, ako neko uspe da, to jest ako neko bude poništio narudžbinu, zvaće me i prodat će meni ove godine, ako ne, ništa, čekamo do sljedeće 2023. U međuvremenu ću eto bar imati SUV-a da mogu da vučem i stari čamac i da kupacim u vodu kako god hoću. Tako da, eto, snimat ću vam sad šta gledam. U pitanju je u stvari Lincoln Navigator Jeep iz, ne znam, 2003. 4. godine i gledam Grand Cherokee-a isto 2003. godina, tipa 150.000 milja, to je već preko 200 nešto hiljada kilometara. Biću normalno i kod mog drugara Vedrana, popričat ću malo i s njim da vidim šta možda mi nađem, da mi da neko svoje mišljenje i eto, ajde ćemo nađemo nešto u narednih 10-15 dana. Ćao, Di. Evo ovako, znači, završio si ovaj dan neuspešno. Otišao sam i obišao silno neke placeve automobila i probao sam tog Navigatora i Cherokee-a i još mnoge neke druge, probao sam nekog Touarega, V8 i svašta nešto. Međutim, sva ta kola, ja mislim da ono, kunjam se, ni ciganima u Srbiji ne bi dao da ih voze, koliko su u lošem stanju i na što to liči i ne znam na koju foru se prodaju za 7, 8, 9, 10 hiljada, zavisi od modela. Tako da, ono, baš se razočarao, bio sam kod drugara u dealership, on ima neku X5-icu 2007. godište, ima tu nekih sitnica se rade, međutim nema kuku, morao bi da ugrađujem kuku posebno i da razločim struju za prikolicu i tako dalje, tako da ono, ima posla tu i iskreno ne znam da li mi se to radi. Međutim, došao sam na jednu totalno drugu ideju, pošto, jel te, da bi našao neki normalan SUV, treba će mi sigurno 10, možda čak i 15.000 dolara. Došao sam na ideju da zamenimo ženin auto, znači ona vozi C-klasu C300 2019. godište. Mislio sam da zamenimo njen auto za Q7 2019. godište.
Njen auto vredi sad nam na tržištu nekih 33.000 dolara, gde je Q7-ica 52-3.000. Bilo bi lepo da se to završi, znači da zamenimo njen auto, nadam se će nam dati dobar deal i da spustimo još tih nekih 10.000 ekstra preko, zato što bi svakako to potrošio na neki stari SUV, tako da u suštini ne bi nešto puno više ispao ta Q7-ica nego C klasa, dugovala bi možda 10.000 više, tako da rata za taj auto ne bi bila sam ne znam koliko drastično velika razlika u rati, tako da to nije loše. Sad ću vam pokažem koji sam auto gledao, da eto čisto vidite na kako to izgleda i eto, da vidimo da li je to moguće sutra. Hej ljudi, ništa, znači evo nas na Audijevom websajtu, ovo su certified pre-owned vozila, znači sertifikovana, korišćena vozila, tražimo 2019. godište i tražimo Q7 i tražimo ovaj auto, s tim što tražimo u crnom enterijeru, znači Glacier White Metallic ova boja, ali tražimo u crnom enterijeru. Ima jedan koji je 52.500, ne nalazi se u Seattlu, nalazi se u Linwoodu, što je severnije od Seattla malo, ali evo čisto vidite kako izgleda auto, znači identičan, znači beli sa premium plus, znači opremom, ovaj je prestiž, mislim da ovaj još jača oprema, ali eto otprilike kako će izgledati, znači s polja su identični, sad ne znam koja je razlika unutra, mada za sad i ne vidim neke ogromne razlike, iskreno. Ovo jedino u našem, znači u ovom modelu koji ću sutra da gledam nema, znači on je kao nastavak se provučava mrežica, ali to nije ni bitno. Šta još? Pa nemam pojma, manje više sve ostalo izgleda isto. Znači eto, tako će da izgledati, imamo isto i ovu digitalnu klimu, bukvalno to je ta oprema. Imamo isto i ovaj veliki sunroof ili panoramu ili kako god da se zove, kontrole pozadi, to takođe imamo u onom što ćemo pogledati sutra, to je to. Znači eto, to su neki detalji, Glacier White, znači bela boja, crni interijer, ova ima, aha ok, znači zato je skuplji, ova ima 9000 milja, naš ima 37.000 milja ili 38, ne mislim da je 37.000 milja, ima znači 7 sedišta, ima i treći red sedišta, 8 brzina, quattro i 3.0 motor V6 koji sam ja imao u Audi A8-ici, tako da sam upoznan s tim motorom i ono stvarno s tim motorom nisam imao nikakve probleme. Auto je svako pod garancijom, znači i produženom garancijom zato što je Certified Pre-Owned, tako da garancija mislim da ističe krajem ove godine ili ono šta predođe 50.000 milja ili 4 godine starosti ili tako nešto, i posle toga imamo još produžetak, znači godinu dana garancije i neograničeni broj milja, tako da u suštini miran sam neki godinu i po dana, a za ti godinu i po dana verovatno ćemo provaliti šta sve valja, šta ne valja kod auta. Eto, to je bilo to, javljam se sutra sa vestima da li smo ga uzeli ili nismo, i to bi bilo to. E, ovako ljudi, mali update, ko što ste videli u prethodnom videu, tražio sam znači Q7-icu u Audijevom dealershipu. Otišli smo juče, pogledali auto i kupili ga. Tako da, evo sad ću vam pokažem naš novi auto, naš novi SUV koji ćemo koristiti za čamac. A i, boga mi, idem na planine, na skijenje i na putovanja, tako da, hajde ne pričam puno, nego da vam pokažem naš novi auto. Evo ovako ljudi, što se tiče interijera, to je to, nije najnoviji model jer onaj najnoviji model ima one silne touch screenove ili šta već, ali i ovaj je vrhunski, kao što vidite, znači ima ovu veliku navigaciju ovde, može se prebaci na taj ekran, ima ovaj pop-up display ovde, lepo ono kao belo osvjetljenje, šta znam, digitalna klima je cool, ima znači grejanje, hlađenje sedište napred i pozadi,
ima četvorozonsku klimu, ko što vidite ovdje piše. Ovo je cool što je kao touch, tako da kad prevlačite prstom, ovo se kao, ovi detalji se kao uvećavaju. Šta još ima? Ima veliki ovdje touchpad koji eto, možete pišete, koristite za neke stvari. Ovdje su normalno dugmići, ovim točkićem se kontrolišu stvari ovdje u meniju. Ručica menjača im je stvarno vrhunska, odradili su baš vrhunski posao sa dizajnom. Kontrole za muziku. Što se tiče volana, vrhunski je dizajn, sviđa mi se. Auto je bukvalno napunjeno opremom, ima svega i svačega. Sve u svemu, dobra priča. Ovdje ima još jednu pregradu iza. Ovdje znači ima isto jednu pregradu. Ovo kad se podigne, tu su USB ovi priključci i još neka mala kao pregrada. Ovi naslonci za ruku, znači mogu da se podignu ovako i da se izvuku. Tako da nije loše. Nije loša priča, tačno kad se naslonite ovako da vam legne tu ruka na menjač. To mi se uvijek sviđalo kod Audi, na Audi A8 je, zato volim ovakve menjače. Kad stoje ovdje da možete bukvalno ruku nasloniti i da vozite. E sad, što se tiče ostalih dijelova, znači imamo veliki sunroof ili kako god da se to zove panorama koji ide preko cijelog auta. Što se tiče zadnjih, znači sedišta, imamo ove mrežice pozadi na prozorima, a crno je nebo, tako da to je sve vrhunski. Šta još, adaptivni tempomat, znači što se tiče kamera, znači imamo onaj kao prednju, zadnju, bočne kamere, imamo ovaj 360 ili kako se zove bird view, znači možemo da vidimo sve auto okolo od ozgo. Tako da je to cool. Šta još ovdje ima? Nisam siguran. Znači, zadnja, prednja, bočna, ima milion, može ovaj 360 da se prebaci ovdje. To jest nije 360 opet, to je bird view. Znači 360 bi bilo ono što je na najnovijem audiju. Ali dobro. Šta još? Ajmo pozadi malo. Ova lajsna i ovi detalji mi se sviđaju. Vrhunski je. Felne su, ja više ne znam ni koliko su inča iskreno, znači ovo je 20 inča felna, 285-45R20, znači to su dimenzije guma, ima Pirelli gume koje su u relativno dobrom stanju. Što se tiče zadnjih sedišta, znači zatamljenje svuda osim znači prednjih stakala, što ću morati zatamljim normalno. Pozadi, ko što vidite, ova sedišta mogu da se pomere i da se stave ovako, da sedite bukvalno koji napred, što vam daje ono baš dosta prostora za noge, a ova druga su pomerena kao vamo, znači mogu da se i ona pomere, da se obore pozadi. Što se tiče ovoga, ovdje imaju isto sve kontrole za grejanje, na grejanje sedišta i tako dalje, tako da bukvalno možete sve kontrolišiti sa zadnjeg sedišta. I evo, ko što sam i rekao, znači krov, bukvalno ovaj panorama ide preko celog auta. Eto, to bi vam bilo to, ljudi, to je naš novi auto. Uradit ću jedan detailing normalno, a sad šta moram da skinem je prednju ovaj tablicu, to je okvir za tablicu i ovaj nosač, jer to ne volim ni na jednom autu da vidim, tako da to definitivno skidemo sad. I moja žena upravo odlazi, ide na posao. Evo sve kako to izgleda. Treba da ga operemo, normalno radimo detailing i to je to. Ništa. To je to, ljudi, pozdrav pa se čujemo.